Ljudi, ako pogodim, brišem kanal. Ali obrisat ću ga sve jedno. Jer što je sranje. Šta se smeješ ti iza kamere? Ostalo ti je stvarno. Gle koliko ti je ostalo, gle. Samo gledaj. Jesi retardiran, moguće si promašio na milimetar. Ajde, ajde, uopšte. Jepo. Sad ću da pobjegam. You will never be. Ovo je poslednji exit ikada. Što je poslednji jezik? Exit. Poslednji exit i poslednji vlog. Poslednji vlog opet. Prodajemo kameru, kanal? Šta još prodajemo? I drogu, pošto neću imati para. Exit, exit. Izundra, kako ti je exit? Danas se tuku Rus i Hrvat i Rus koji je jači. Slušaj, mi Rusi i Srbi braća smo, moraš da ga dobiješ, jel ti jasno? Popij malo votke, ajde. Slušaj bre, on je ruska pička mala, moraš da mu pokažeš ko je bre Hrvat bre, ti jasno? Imaš ga, imaš ga, imaš ga, veruj sebe, veruj! Ajde, leće! Ajde, udri! Si to? Opa! Ha? Jesi dobro? Si to? Ej, alo? Alo? I'm so sorry. Znao sam da nismo morali da ovo. Halo, ej, ej. Ajde, imaš fotku, ajde. Bravo, bravo, bravo! Vidi, nijemo dobro, odrosi ga. Evo ti, daj njemu malo votke. Ajde, popis. Popis? I sami znate šta se sprema sad. Ajde, alo. Ne, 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 spavao sam. Ajde, ustaj. Ne, ne, brzo mi spavao. Hrta je, bre, hrču, samo kad sanjam nešto lepo. Sanjam si bivš, a? Ne, budući. Budući. Danas radimo eksperiment. Probat ćemo da... What kind of experiment? We're putting krastavac. Šta? U vodku. I? To ti piješ stalo, šta? Popiješ. Aha. I onda uzmiš jedan još krastavca novi i pojedeš brzo. A pojedem i ovaj. Poslije šota. Ili progutam i ovaj? Ne. šta radim sa njim? Šta radimo sa tim krastavcem? Ostaviš ga. Na sve na bijem ustom. Ne, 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 cheers, ne, ne, cheers, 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 mate. Čekaj, sad živjeli. Pikolo, pikolo. Pikolo, pikolo. Ide, den, ide, ide. Baš ide. Ja ne volim krastavac, stvarno. Ja volim te, nemoj da legiš. Ajde, molim, ajde, imaš ga, ajde. Ajde, ajde, lezi, lezi. Prni ga po mnjima. Prni ga po mnjima. Go, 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 go. Na toj kola, ti si kao prni vas. Udri ga u facu. Vrlo rado, e. Vrlo rado, a? A podi ga vatrom u usta. Čuo sam za opasnije stvari, kao kad sam skakao iz aviona. Dovoljili smo izazov da eksiramo Pavloku. Nisam nikad eksirao Pavloku. Za sve postoji prvi put. Moraš onako... Nisam nikad ni otvaru usta ovo. Hoćeš ja tebe? Ne, ja ću. A, si treba? Je. Zovite Anđelu, ti se... Pa, ovo je teško. Malo ga zali. Ne da pomrešiš, ne, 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 šta radite? Ne! Ne! A isto ko rok Pavla, ci jebote. Ja šta ga imam prkao, ček, ti skriče. Nije loša.
Me snimaš? Kako se zovete? Trenutno nije dostupan, moramo pokušati kasnije. Šta nosite na lakama trenutno? To su nove. Kyoto 3. Kupio sam da bi mi sopalo disalo. Vojn priča trenutno telefonom i ostaje svoj bicikl i otišao je čak 15.000 km, sad ćemo njegov bicikl da odstranimo zato što je izdao drugare. E, su žene bitnije od drugara? Dobro, okej, okay, nema veze. Sad će valjda da mu bude jasno da drugari idu pre devojaka. Mislim da to svima treba da bude jasno. Ljudi, naučite nešto iz ove lekcije. Like, share, subscribe i podelite s bližnjima. Mrš Vojne u pičku materiju!